ситуация следующая. Нас много бринет за то, что у току лечения ты се унял в больницу, те дроги, ты се рекал даже, то бацал, але мы не знаем. Мы имамо информацию от пациента, они кипут найджемо оваквы предметы, то и юче было найджено в твоей собе кашка, где остаться вот. Где те капсулы? Субстидол. Сколько них было? Три команды. Три команды. Где они? Они все толи в моей патике. Слышишь? Давай, как там снимай, там можно донести. Угу. Да. Само едно, више нема. Ёж едно, чую, ёж едно, достану. Ёж едно? Има. Да, има едно. Осетим, осетим, ела. Угу. Добро. Каже, како ти себе осечаш? Сад се осечам добро. Да ли знаш кој данас дан? Данас је 9. Месец кој? Па јули. Отлично. Да ли имаш било шта од кризе? Моментално ме само бол мало леѓа. Добро. Али вако је све окей. Како ти себе осечаш? Да ли те спреман сутра да идеш кући? Како да нисам. Да ли тебе данас прошло ментално? Како ти сматраш ментална процедура, дали помагала? Ментална процедура е помогла доста, јер јас сам се осеќав као да ме неко закопо. Тебе. Дали ти можеш да сформулишеш шта е урадила? Па она ми е допринела у посвест, да моја посвест другче ради. Значи, на кој начин? Да немам захтев за дрогу и тако. Добро. Дали тебе било то потребно? Pa bilo je potrebno. Moram još tebe da postavim jedno pitanje. Ajde, još jedno. Što ti će drogi kod kuće? Da li imaš to? Nemam nikakve droge kod kuće. Znaš da nismeš da prodaješ drogu, da nemaš kontakta sa tim? Pa nisam valjda nenormalan. Ну, ja za to i pitam, valjda te normalan, da li te to shvaća? Valjda imam normalnu psihu, nisam izašao iz ludnice. O, super je. No, okej, kaže, ajde navedi šta za tebe rizično, šta nismeš da radiš. Pa ne smijem da uzimam opijate i ne smijem da uzimam droge. Sve je jasno. Sve je jasno. Pričali se sa mnom srpski, a ne kineski. Super. Dobar dan, gospođo. Reci mi kako si. Ja sam odličan. To mnogo mi je dobro. Šta te čini da budeš odličan? Pa mislim da mi dosta pomogu i ovaj implant i ova terapija što pravim ovdje kod. Pomaže ti na koji način? Da li sada razmišljaš o heroinu? Ne razmišljam više. Uopšte ne razmišljaš? Uopšte. Znači, to je loša stvar i loše stvari meni ne trebaju. Shvatio si da to više nije za tebe? Shvatio sam. Posle ne znam koliko godina. Posle koliko godina si shvatio? Pa čekaj da sabiramo. 4 i 6 su 10 godina. Što je? Mene... Ja nisam mogao da se razvijam 10 godina, i psihički i fizički. Ja sam sad primetio, telo mi se razvija tek kasnije, mozak mi se razvija, oči mi se razvija, ja sam prenosio naočare, imao sam minus 0,2 dioptrije, sad više naočare ne trebaju. I sve take stvari se dešavaju. Znači telo mi se širi, rastem, 7 santima sam porasao. Otkad sam izašao iz bolnice. Sve take stvari. Znači, u principu, shvatio si kada ne koristiš heroin da se bolje fizički osjećaš. Fizički i telo se razvija samo po sebi. A šta još osjećaš da je bolje kod tebe? Pa raspoloženje je bolje. Sve je bolje. Raspoložen si? Da. Radiš? Radim. Bolje spavam, bolje jedem, aktivniji sam, sve. A šta misliš, šta ti je pomoglo da prosto shvatiš da je heroin zlo, da ti to više ne treba u životu? Šta se desilo u tebi? Pa desilo se u meni, mnogo loše sam se osjećao. Znači, kod mene nije bio heroin, kod mene je bio taj morfijum sulfat, taj subsidol. I to čoveka slomi je. Znači, ja sam ga iz početka jednom na dan uzimao.
onda dva put na dan, i onda tri put na dan, i onda na kraju tri put na dan dupla doza. I to je mene slomilo. I psihički i fizički. I sada kada toga više nema? Ja sam rekao malo prije, znači sve je bolje. Da, znači negde ti kažeš implant ti je pomogao, jeli? Da. Znači u tom smislu pomogao ti je kad si došao u bolnicu, shvatio si i si napravio neku paralelu između nekadašnjeg života i sadašnjeg. Ja sam napravio tek paralelu kad sam se probudio sve posle ove procedure, što pravi doktor. Tek onda, tek sam onda osetio, a ne treba mi ništa, bolje se osjećam. Znači tada si... Tada tek. Aha. Tek onda. Kad si video da bolje dišeš, da bolje gledaš. Da, da. Da. Ja kad sam došao ovde, ja nisam bio siguran da li ću da se uopšte izlečim. Ja sam... Nisam verovao. Moja sestra rekla, ima neki doktor u Srbiji, taj doktor Voliboj. Leči od narkomanije, znači. Ja kad sam došao ovde, ja sam mislio da će tablete da mi trebaju, da će, da neću moći bez toga da izdržim. Ali koliko sam video, znači kad sam došao, pomogli su mi. Izlečio sam se na kraju. Znači vidiš da ti je prosto bolje od svih procedura koje si imao ovde i od tableta. Da. I sada veruješ da je moguće. Verujem. Eto vidiš. Ima svačega na ovim svetu. Ima svačega. Sad je to. A reci mi šta je sa starim društvom? Nemam kontakt. Znači, shvatio si da to ne smeš, da... Ma što ne smem, ja mogu da se strelim s kim ja hoću, ali ja mislim imam moje ja. Mislim da ti nije potrebno, da. Ja imam moje ja, znači. On može da se drogira koliko hoće. Nije to moja stvar. Odlično. Pričate, reci mi, za kraj neki zaključak. Zaključak je, ovo je fantastična bolnica.